Tako da ima Sporting dobre šanse da ostane u ligi. Verujem da će osvojiti ipak bodove u finišu prvenstva. Dani Alves se centrirao, Neymar. Penal. Još jedan penal. I žuti karton dobije Vranješ i evo, urekao sam ga. Crveni karton za Ognjena Vranješa i treći 11-terac koji sudije Klos Gomez dosuđuje za Barcelonu u razmaku od 10 minuta. Bez potrebe je ruku na srce Ognjen Vranješ ovde stavio levu ruku na rame Neymara. Koliko mu je zaista zasmetao, ostaje pitanje, ali Klos Gomez je napravio cirkus od ove utakmice. Abelardo kaže što je mnogo je stvarno 3 penala, 2 sumnjiva gola. I Suarez će imati priliku da pojača golgeterski saldo. Neymar. Sada Neymar. Potrebno mu je da postigne pogodak. Neymar junior. I nekako je uspeo. Nekako jedva Neymar postiže pogodak sa bele tačke i kako je prilazio loptu videlo se da nije baš siguran u sve to, ali evo najzad pogotka koji je njemu očigledno toliko bitan, jer verujem da je na njegovo insistiranje i dosuđen penal, odnosno on šutirao penal, jer u principu ne dešava se često da jedan čovjek postigne poker pogodaka, a Suarez je to mogao da uradi i pre 3 dana, a i večeras.